Fokus će večeras da bude na kauzalitetu. Dakle, radi se o uzročno-posledičnim vezama između sveta ideja i njihove pojavnosti u našem svakodnevnom životu. Cilj ovih predavanja jeste podizanje kvaliteta života i daje nam mogućnost da mi na neki najneposredniji način možemo da primenimo u svom svakodnevnom životu ono što ovde budemo čuli i naučili. Jedan čovek je jednoj ženi prorekao da će umreti na porođaju. Ta žena naravno nije verovala u proročanstvo i u takve stvari. Međutim, šta je interesantno? Interesantno je da čovek je bio prevarant. On je zapravo hteo samo da se našali sa njom. On niti zna da proriče, on je izmislio tu priču i poverio se svom prijatelju šta je rekao toj ženi, da se čisto našali, da je malo prepadne, da se napravi važan možda i da on nema ni dar da vidi budućnost. Međutim, žena je umrla na porođaju. Sad, šta je moje pitanje za vas? Zašto je umrla? Da li to ima neke veze? Postoje dve opcije. Prva opcija je da se žena podsvesno programirala kada je čula ono što je on rekao. I negde u podsvesti taj program je odradio da do toga dođe. A druga opcija je da je to već bilo predodređeno, pa je čovek koji je bio lažov zapravo samo bio nesvesni alat koji će dovesti do toga da joj kaže ono što će se njoj stvarno desiti. Šta je od toga uzrok? Vidite, opet je skriveno. Recimo, zamislimo hipotetički da čovek šeta ulicom i u jednom trenutku mu padne cigla na glavu, povredi ga, jako ga povredi, nastrada čovek. Postavlja se pitanje, zašto mu je sa krova pala cigla? Pa naravno će reći, pa zato što je neko gurnuo ili ispustio. Dobro, ispustio je majstor. Aha, pa eto zato, majstor je znači kriv. Znači, majstor je uzrok što je njemu pala cigla na glavu. Pa nije. Možda je uzrok direktor, vlasnik firme koji je zaposlio tako neodgovornog majstora. Pa tako? Znači, ipak je direktor bitan. On je krivac. A ne, čekajte, polako. Njemu je pozlilo. Znači, nije direktor kriv, nego je njemu pozlilo, zato je on ispustio ciglu. Pa dobro, onda znamo, znači, šta je uzrok. Pa ne znate opet. Zašto je njemu pozlilo? Pa zato što ga je žena napustila. Znači, žena je kriva za sve. Recite mi, koja ruka crta drugu ruku? Koja je prva? Šta je starije, kokoška ili jaje? Ovo je opet test, vi znate naravno odgovor. Pa niti jedna ruka crta prvo drugu, niti ova druga crta prvo prvu. Obe crta slikar. Kornelijus Ešer u ovom slučaju. Posmatrač. Sada vam je jasno da u eksperimentu za Schrödingerovom mačkom zapravo rezultat ne odabira onaj koji gleda, kako to može neko da shvati, nego svest koja određuje šta će taj koji gleda da vidi. Dakle, uzrok i posljedica nastaju istovremeno, stvarajući iluziju samoreferentnosti. Ako je mozak taj koji stvara misli, onda možemo da paradoks prikažemo i jednim retoričkim pitanjem. Šta je objekat, a šta subjekat ako sami sebi operišemo mozak? Da, postoji jedan zen koan koji govori o tome gde je izvor. Dva monaha su razgovarala. Jedan kaže, vijori se zastava. A drugi monah kaže, a ne vijori se zastava. Vijori se vetar, pa on vijori zastavu. A učitelj im se smeje i kaže, obojica grešite. Ne vijori se ni zastava, ne vijori se ni vetar. Vijori se vaš um. Sigurno ste doživjeli da nekada pomislite na nekog i onda vas taj pozove ili naletite na njega na ulici.
To ste svi doživjeli veći broj puta. Šta je tu uzrokovalo šta? Da li ste vi pomislili pa je zato taj neko došao? Ili zato što je taj već trebao da dođe, vi ste uhvatili taj predosećaj i rekli, i pomislili, odnosno palo vam je na pamet, kako to kažemo, da će taj da dođe. Opet imamo uroborus, razumete? Istovremenost. I taj princip fenomena taj princip imamo u fenomenu koji zovemo sinhronicitet. I tu opet iza imamo zakon metafizički uroborus. To je značenje one metafizičke izreke, ono što tražimo je ono što traga. Evo šta piše u Kena Upanišadi. Jednom bogovi pobediše moćne demone, ali u sebi pomisliše da je za tu pobedu zasluga njihova, jer su oni bitku vodili. Sveti duh je sve vreme bio pred njima, ali ga oni ne prepoznadoše, kao Isusa. I sebi pripisaše zaslugu za dela. Ali je Indra bio prvi među bogovima koji ga je prepoznao. Dakle, prepoznao je Sveti Duh kao uzrok iza pojavnog sveta. Prepoznao ga je, pazite sad ovo, u bljesku munje, u migu oka, iza svakog delanja, iza utisaka čula, iza opažanja, iza razmišljanja. Duha koji je uma, koji je uho uha, oko oka, pomoću kojeg shvata. Pa ima li nešto jasnije?